A naš prvi večerašnji gost, čovek kojeg najavljujem u toku cele emisije, u toku cele Dolce Vite, jeste Dušan Kaličanin. Dušane, dobroveče i dobrodošao u Dolce Vitu. Nekako Dušan Kaličanin, Dolce Vita. Pa super, slaže se. Sve se slaže i stvarno je Dolce Vita. Meni je jako prijatno i dobroveče svima koji gledaju i nekako kad sam u Nišu i kad sam u emisiji i moram da otkrijem da, pošto se ti i ja poznajemo 10 godina. Jeste. Iz glumačke i baletske, da, profesije, nekako nema razloga da ne bude Dolce Vita. I pored toga što se poznajemo, Dušane, meni je zadovoljstvo što si ti moj gost, jer si ti jedan od retkih mladih ljudi. Ti imaš 30 godina, iza sebe imaš 2 fakulteta, iza sebe imaš i jedan reality, mnogo pozorišnih predstava, mnogo reklama, uopšte glumačkog angažmana. Ti si čovek koji je dokazao da neko ko je obrazovan može, ume i zna da se kreće po onim krugovima gde su ljudi koji su možda nekog drugačijeg razmišljanja, morala, obrazovanja, opet si znao nekako da zaigraš i sa njima, što je meni vrlo interesantno. Da, pa meni je i bio cilj da pokažemo da to što kreće da dominira, ta neka, da kažem, taj neki polu-intelekt, da ne kažem lažni intelekt, i treba rušiti na taj način što pokažete ono drugo. Zapravo vi ponudite neku drugu stranu i onda ljudi vide da postoji ono drugo. Mislim, pre svega na mlade ljude, ali i starija publika koja neminovno to gleda da se raspoloži, razgali, je uspela da to prepozna. Ja sam dobio neke komplimente, čak pisali su mi ljudi koji su doktori nauka, pisalo mi je sveštenstvo, što mislim da je nekako oblast koja je najteže da sačuvate tu vrstu duhovnosti i neku tajnu kada je u pitanju forma, jer reality vas neminovno ogoli i trudi se da iz vas izvadi i prikaže ono najgore, jer ljudi to vole. Da, i o tome što vole to loše i što im je to uglavnom interesantnije nego bilo šta dobro, ali odakle Dušan Kaličanin u Nišu ili možda je bolje pitanje odakle Dušan Kaličanin u Beogradu? Mislim da je to bolje pitanje, zato što ovo je moja baza. Niš je moja baza, zapravo ja sam iz Novog Sela, tu sam proveo detinjstvo, završio sam osnovnu školu u Čokotu, srednju školu, opštu gimnaziju 9. maj u Nišu i jako sam ponosan na to jer sam ja zapravo iz Niša krenuo da odlazim na audicije, kasnije i na školovanje u Beograd, što je opet negde neminovno jer je za tu vrstu posla bilo potrebno tada napraviti taj korak. Niš je kasnije dobio svoju glumačku akademiju, u tom momentu nije imao, tako da smo mi koji smo želeli da se profesionalno bavimo glumom i školujemo na akademiji, bili prinuđeni da odlazimo iz Niša i meni je to bilo dragoceno iskustvo, ali zapravo Beograd nikad ne doživljavam kao svoj grad. Uživam ja u njemu, prepoznajem i prijatelje, ali ovo je moja baza. Tako da ja uvek kažem da to sam i potencirao, da sam iz Niša, iz Novog Sela, jer mislim da se toga ne treba stideti. Da to nosi neku zdravu bazu i evo i sada kada sam ovde, ja usporim i uživam u potpunosti. Dođeš i regenerišeš se, to si mi rekao malo pre. I potpuno osetim tu srdačnost i onu toplotu koju mi sa juga nosimo i imamo. Kao što si rekao na samom početku, Dušan i ti i ja smo išli zajedno u baletsku školu, potom sam ja upisala glumu koju si ti već studirao, pa si mi pomogao sa par saveta kako i ja jednog dana da zaigram na daskama koje život znače. Odakle potreba da se baviš baletom i dokle si stigao sa tim? To jeste, da li si se realizovao u potpunosti, da li si uradio sve što si želeo i igrao onoliko koliko si mislio ili si negde stao, stopirao, možda više se posvetio glumi? Pa ja sam se uvek trudio da nekako obe profesije iskombinujem. Uvek su me pitali da li si ti baletski igrač, da li si ti glumac i šta želiš da radiš. Ja sam sve da ti kažem. Da, ja mislim da ne treba uopšte deliti takve stvari i mislim da tada kada se mi upoznajemo u baletskoj školi, mislim da smo se zato i razumeli, zato što takođe si ti potpuno podjednako mogla da se posvetiš obema profesijama i da ih negde kombinuješ, da zapravo uđeš i u treću, ali da nikada ne... Ja tebi Serdare, ti meni Vojvodo. Pa normalno, pa naši smo. Ovo smo se dogovorili pre emisije. Dam ti još onih 50 eura. Konačno neki gost koji mi tako pasuje. Dam ti još onih 50 eura. Da, još 50 eura za ovo. Šalimo se, ne. Ali da, zapravo ja sam se
Moji prvi baletski koraci su bili u Atini na Svetskom kongresu igre, potpuno neočekivano. Ja sam trenirao karate 5 godina i kažu da je zapravo to donelo tu fizičku predispoziciju da stanem i krenem u balet relativno kasno sa 20 i nešto godina. I vrlo brzo, po povratku iz Atine, dolazim u baletsku školu koju vanredno završavam, ja mislim, samo prvu godinu, da je to tako išlo nekako, da su me već uvukli u pozorište. I ja sam uspeo da jednu sezonu odradim u Narodnom pozorištu, u klasičnom baletu, ali je ta ljubav prema glumi... Kako je to iskustvo bilo? Pošto svakoj devojčici koja je upisala baletsku školu sanje da jednog dana zaigra u Narodnom pozorištu. Prosto balerine nemaju ni gde drugde da zaigraju. Dobro, tu je pozorište na Terazijama, ali tu se traži neki drugačiji vid igre. I opet je sve to u Beogradu. Da. Pa Narodno pozorište i klasičan balet uopšte nosi puno odricanja, veliku žrtvu. Pa jeste privilegija, ali i odgovornost i pored svih povreda i mnogo odricanja nosi tu posebnu notu i potpuno drugačiju formu od onoga šta nosi sama gluma. Ja sam u baletske predstave ulazio sa potpuno drugačijom energijom i tremom od onih, to jest uzbuđenjem, onom pozitivnom tremom, od onih glumačkih zadataka u koje sam ulazio. I mislim da je zapravo Ivanka Lukateli najviše meni tu pomogla, da ja zapravo poverujem da ja mogu da budem baletski igrač kao takav. Jer sam ja u pozorištu na Terazijama, u mjuziklu vi od vas očekuje da pored igre imate dar za glumu, da imate taj izraz za pevanje i da sve to pokrijete i upakujete. Forma, balet kao vrhunska estetika, bez govora, krajnje posvećeno i tiho. I mislim da sam tu zapravo uspio da svoju koncentraciju i disciplinu dovedem na neki maksimum. Uvek sam nekako imao problem i na akademiji da se skroz za koncentraciju. A ja sam baš htjela da te pitam za tremu, zato što me to jako interesuje. Imao si priliku da se pokažeš kao igrač, kao glumac i sada kao ti pred kamerama. Kako si se borio sa tremom i dokle je ona postojala? Nadam se da je više nema, mislim, ja ne primećujem. Uvek postoji neka doza odgovornosti. To prosto imaju svi ljudi koji se svakodnevno slikaju. Ali kada je ona prestala i kada si sebi rekao, dobro je, sad sam nekako svoj na svome, znam šta radim otprilike, kome se obraćam i mogu da budem mnogo mirniji? Pa, generalno ja nikada nisam zadovoljan sobom, uvek nađem sebi neke mane, nešto što treba da se ispravi, ali što se tiče same treme i ulaska, da li treba ući u neki vid te prezentacije, nemam to, posebno u realitiju nisam imao nikakvu tremu. Što se tiče predstava, osjećam veliku odgovornost i to mi je i posao i uvek imam ne odgovornost da li sam ja dovoljno dobar, nego da li sam na dobrom nivou da odredim zadatak, da ni predstava, ni kolege, da niko tu neće ništa trpeti kao da li ću moći da uzvratim i da budem dovoljno dobar partner. Jer gluma i bilo koja scenska umetnost pre svega nosi taj timski rad i znamo koliko je bitan i partner. Tako da sam iz te profesionalne strane odgovoran, a zapravo sam bio jako stidljiv. Mislim da negde u dubini jesam. Da, to je vrlo specifično. Svaki glumac je negde stidljiv i ima problem sa kamerom, a voleo bi ceo život da provede pred kamerom. To je, ja mislim, baš ta borba. Mislim da sam tako i nekako i odabrao glumu. Uvijek sam imao problem sa masom, da ulazim u to gde su velike svečanosti, svadbe, slave, da se nešto predstavljam i onda sam valjda kroz glumu naučio da se oslobodim ili da zapravo nađem mehanizam da to pokrijem i da se to ne vidi, kao i na sceni. I ono što sada primećujem, ja nisam nešto sad neko ko je ne znam koliko mudar i iskusan, ali imam dovoljno iskustva da mogu da kažem da počinjem da uživam u svom poslu i osjećam ono što su mi starije kolege govorile, a to je ta radost igranja. To da jedva čekam da dođem na predstavu, da kročim na scenu i da nađem to nešto da zapravo nema i ono čuveno, nema malih uloga, ima malih glumaca. Stvarno uživam i u najmanje mogućem zadatku samo kada sam deo pozorišta. I mnogo me više, da kažem tako žargonski, radi pozorište nego bilo koji vid televizije i te neke instant slave, popularnosti koja ne nosi baš neka velika zadovoljstva. Pojedini ljudi umetnike svrstavaju u zanatlije.
Prosto to je nešto što se nauči, pa ti sada ako si dovoljno dobar, ako postaneš majstor, onda si ti i umetnik. Ali vrlo je specifično da neko ko je imao više zanata u svojim rukama, to je i balet, to je gluma, opredeli se da još radi na svom obrazovanju i da završi 2 fakulteta. Da. Kako je došlo do toga? Pa ja se čak nisam ni tu zaustavio, ja planiram još, ali nekako život je i suviše kratak za sve što želimo. I podsjećam sebe s vremena na vreme na tu prolaznost, da ne može baš sve, da se treba hvatati za suštinu. Ali nekako posle glumi i mastera na glumi počela da me intrigira ta neka druga tema, mediji na taj način i kultura globalnih medija je bila tema koja je uzela moju pažnju. Ja završavam Fakultet za medije i komunikacije, gde sam završio master i tako je zapravo i došlo. Moja pažnja je zapravo krenula i malo i ka medijima u smislu ove druge strane. Ne da. Ali sigurna sam, Dušane, da je to bilo vrlo naporno. Kako si hrabrio sebe u trenucima kada nisi imao vremena sve da završiš? Šta je u stvari bio tvoj krajnji cilj? Pa ja sam se prosto... Mislim, moram da kažem, tu je kafa bila moj najbolji prijatelj i noć. Noću sam uspeo da učim, čitam, istražujem, pišem, vidim neke druge stvari. Danju odlazim na probe i onda u jednom momentu kada sam već mislio da je gotovo, da neću moći, nekako su zapravo studije bile gotove. I kada u nešto uđete, vi ne osetite. Ja sam tako na kraju došao i do doktorskih studija. Ja sam upisao doktorske studije na Filozofskom fakultetu, filologija u Nišu i to je opet ona priča da je krajnji cilj vratiti se na početak. Ne žalim što nemam puno vremena sada zbog obaveza da im se posvetim, jer nekako mislim da doktorske studije treba nekako treba žvakati onako dobro, neka bude taj izraz, jer to trendovsko završavanje nekih studija zbog titule me nije zanimalo i možda je baš to i odgovor. Ja svoju profesiju imam u kojoj uživam krajnje, ja sam glumac i volim da se tako i predstavim, uživam u tome i time se i bavim, a sve ostalo je nešto što me zanima, čemu se potpuno dajem, ali mislim da ne treba žuriti sa tim. I to je savjet da ljudi shvate da obrazovanje nije zec, ono nikako ne pobegne, tu je, ali treba da vas intrigira i da mu se date, da zaista u tome uživate. Da, ali interesantno što si ti pomešao neke stvari koje inače ljudi ne mešaju. Znaš, kad neko završi 2 fakulteta, on kaže pa ne bi ti ja ušao u neki reality, ne pada mi na pamet. Nisam se ja školovao celu deceniju na 2 fakulteta da bi sada bio u nekom realitiju. Neka to ću ostaviti nekim drugim ljudima koji žele na taj način da se prosto izreklamiraju, jer između ostalog pretpostavljam da to tome i služi. Baš me je to uhvatilo. Baš zato što niko nije očekivao. Mislim, ja sam imao pozive za reality i za jedan, i za drugi, i za treći. I u momentu kada sam imao 2 sata da se odlučim da uđem, mislim da je to presudilo, da su me uhvatili u nekom... Pritisak je presudio. Pritisak i uhvatili su me u nekom rovitom momentu kada ja zapravo i posumnjam koliko zapravo i naš sistem i kultura i obrazovanje kreće da negde jenjava, da bledi u nekim stvarima i onda sam shvatio da je možda baš dobro da se ljudi koji su drugačiji prezentuju na taj način i da pokažu tu drugost, nešto što je izbor i da neko ko je mlad kaže pa dobro, ne mora baš reality da vam odnosi, može i da donosi. Ušao sam i iz tog razloga, iz razloga da se testiram za nešto što sam učio i čitao, da vidim kako to izgleda u praksi. I da li izgleda tako? Nikada nije tako. Ja sam puno i, da kažem, čak i osuđivao, što i ne volim kod sebe. Koje su to zablude i pretpostavke sa kojima si ušao u reality i šta se promenilo u stvari kada si izašao? Koliko stvari? Taj ulazak i izlazak me interesuje, pa ćemo onda malo i onaj ljubavnik unutar deo da... Da uvijek na kraju dolazi ljubav i to je najbolje. Pa reality, velika zabluda je da, mislim, televizija i zapravo sve ono što su mediji jeste jedno od možda najmoćnijih sredstva današnjice, ali i takođe nešto što nije u potpunosti realno, zapravo i pitanje koliko realnosti ima u tome. Od onoga da vi fizički ne izgledate kako izgledate uživo, da su meni neki ljudi govorili na ulici, jao, pa ti uopšte nisi tako nizak i mršav, pa mnogo izgledaš niže i mršavije na TV. Neki kažu, odvratno izgledaš uživo, mnogo si lepši na TV-u. Neki kažu, baš si lep uživo i prijatan izgledaš. Mislim, to je taj prvi, da vi vizuelno izgledate drugačije. A onda sve ono
što vi vidite nekako nema tu dušu i energiju. Ne osjećate to nešto što mi osjetimo u komunikaciji sa drugima. Zapravo to, taj sjaj u očima ili kako se to kaže. I ja sam neki ljude koje sam sretao u realitiju, sa kojima sam delio tu tamo scenu, da kažem, doživeo na jedan potpuno drugačiji način. Onda kada ih vidite i osjetite, jer meni jedina podela u životu na to da su ljudi ili dobri ili ono drugo, i ne delim ni na šta više, ostalo se nekako sklopi ili vam prijaju ili ne. Tamo zapravo je to počelo da dominira. Neki ljudi koji nemaju izgrađen život i stil života koji bi meni prijao i koji podržavam su zapravo jako dobri i svesni toga i vi onda nekako ne ostanete ravnodušni. Onda kažete, pa dobro, ako i ova devojka je možda takva i malo, kako da kažem, lakšeg morala, vi onda kažete, ali je ona u tome iskrena. I to je ono na što vi ne ostanete ravnodušni. A da li su zaista te devojke možda lakšeg morala ili je to prosto ono što se danas prodaje? Jer brzo živimo i nemamo mi vremena da li ćeš ti da pristaneš ili nećeš, nego odmah sve pokaži šta znaš i pristaj na sve, jer je ovo prosto potrošačko društvo. To se traži. Mislim da je to odlično pitanje i mislim da je većina tih devojaka što sam i uživo video, zapravo većim delom to su naše koleginice glumice. One mnogo se na tome potencira, to se pojačava, jer smo svi svesni da to nosi gledanost, da to nosi neku tu instant slavu iz koje one ili svi mi koji smo bili u realitu ili nešto dobijemo ili ne. Posle koliko vremena si postao svestan gde se nalaziš, da je na tebi jedna velika odgovornost u smislu da te milioni ljudi prate? Nikada. Ja i danas nemam tu svest da su ljudi to gledali. Ja sam zapravo mislio, što je bila, ja ne znam kako sam mogao tu da se nekako saplićem, da imam svest da to... Nekako sam uvek mislio, čak i ako sam bio svestan i kako funkcioniše ta igra i psihološki i na svim drugim nivoima, bio svestan da to većina i ne gleda, da se niko mojim životom neće baviti, koga briga šta neki tamo Dušan radi, kad ono, to neminovno nosi to šta nosi i mislim da smo ti ja i privatno malo pričali o tome i hvala ti što si ispratila sve moje i pružila mi podršku humanitarne akcije. Mislim da je to divno i da zapravo to što su moje kolege uvijek pratile koji su vezani za umetnost i pružili podršku kada su humanitarne akcije u pitanju, kada su neki nastupi, ne znam, uvijek sam govorio taj primjer, ljudima je uvijek bilo zanimljivije da li ću ja sa Unom Grujić koja je bila samo u realitiju, koja mi je super prijateljici koju puno volim, da li ću ja sa njom igrati u čašnje, a nikome nije zanimljivo da li sam igrao za Medvedeva. Mislim, to je taj paradoks da vi možda posjedujete u životu nešto, ali kako i sami novinari vam kažu, ma to nije zanimljivo, to nikog ne zanima, to niko neće čita. Koga briga da li si se ti bavio humanitarnim akcijama? I, nažalost, to jeste tako. To je ona svest koju, ako dobijete pažnju iz realitija, zato se i trudim da to pomenem, ne pominjem ja to da ja sad pokažem kako sam ja human i divan čovek, to nije ni bitno, nego da pokažemo da postoji te stvari, da ne smemo da ih zaboravimo. Da se malo reflektor okrene i na neke druge priče. Da, iako vreme nosi ovo, iako je zanimljivo, postoje te neke stvari koje su neminovne. Kako si reagovao kada si izašao iz realitija, kada si se dobro naspavao, popio prvu kafu i onda shvatio da te ima na mnogim naslovnim stranama? To te pitam zbog toga što pojedini ljudi u Srbiji sanjaju o tome da jednog dana budu poznati, da piju kafu i da čitaju o sebi u novinama, pošto to često nisu lepe vesti. Kako izgleda suočiti se sa tim izjutra i nositi se sa tim? Za to treba imati i želudac, a i treba imati mlade godine. Nekako i meni je kad sam bio mlađi... Neće po stare dane. Nekako... Ja sam doživeo, već sam u jednoj formi ranije na jednom programu javnog servisa koji više ne postoji, bio pobednik u jednom kvizu, pa sam osjetio tu vrstu popularnosti, tu instant slavu i tada mi je to bilo čudno, nisam prosto znao sa time da se nosi. Pa sam kasnije kroz par godina osjetio opet tako jednu instant slavu, isto u jednoj, da kažem, reality formi. I onda mi je to bilo i zanimljivo, da kažem, još uvijek sam bio na nekom početku, tek sam krenuo da snimuckam neke serijice, reklame. Onda su se desile i tako neke prve ulogice koje su donele pažnju. Uvijek je to bilo instant. To je trajalo dok je to aktuelno, onda dođu drugi ljudi, vas zaborave i onda shvatite da vam to ili fali ili ne. Meni nije to nedostajalo. Sada već osjećam da to meni ne prija. Ne prija mi u onom momentu kada... A u kojoj je to količini?
prijemi u količini koja mene može da prezentuje, to je da izreklamira ako ja radim neko dobro delo. Dobro delo u smislu kvalitetne predstave koju mogu da izreklamiram da bi ljudi došli da vidi. Čekaj, ti sada nešto kada objaviš na Facebooku, ti možeš slobodno da strahuješ od toga da to sutra ne osvane na nekoj naslovnoj strani. Je li to tako? Tako je. Pa sad već mislim da nisam interesantan više za naslovne strane, ali mislim da i tekako može da osvane na portalima i dešavalo se. I naučio sam divnu stvar da se time ne bavim, jer znam da kada osvane novi dan, to prolazi i hvala... Svakog čuda 3 dana dosta, tako bilo. Tako je. I mislim da su ljudi već uspeli da naprave razliku šta je vest, ali dobro, ljudi ih zanima i nemam ništa protiv da neko, ako mu je zanimljivo, vidi. Zapravo mislim da su kod mene ljudi za sada mogli da vide samo to što je loše i ako je tu ostala neka pažnja, ako sam prošao sve to što je kao, evo da vidimo šta je ono što je loše, šta je on radio, što ljudi intrigira, ja sam onda srećen, valjda sada dolazi ona dobra strana, jer ne znam šta bi više moglo se izmisli. Prošao sam sve stvari do toga da sam bio slikan i u bolnici dok sam na infuziji i da se... I to je showbiz, je li tako? Kada si u bolnici, slikaju te, kada se recimo boriš za život, daješ intervju, to je u stvari showbiz. Je li to otišlo predaleko? Pa shvatite da vi od toga nemate na kraju ništa. Ništa to vama ne donosi. Mislim, bolje da vam neko da i 20 eura pa da to nešto vi odete na piće. Pa da pregovaramo, pa da počnemo. Da, ali ja nekako, moram da kažem, ne razumem ljude koji ulaze u reality i zaista ne osuđujem. Samo kažem da evo pokušavam da dokučim. Nedavno smo imali isto čoveka koji je, ja ne znam da li još, mislim da više nije aktuelan, koji je, mislim, iz Alex i tako nešto nadomak Niša, koji je, na primjer, rudar i koji je učesnik reality. Ja se pitam šta neko ko je rudar dobije svojim učešćem u realitiju. Znači, ako ste vi glumac, vama to može da donosi neku medijsku pažnju, da vi to usmerite na svoj posao, jer vi jeste neko koji iz javnog života i koji to zaslužuje. Ako ste manekenka, pevačica, starleta, nekako to pripada medijima, tako su sada koncipirani. Ali ako ste rudar, ja zaista poštujem, mislim da je to posao koji je na nekim listama i prognozama proglašen za najteži pored glumačkog rudar, pa glumac, pa kako već ide, ali nekako ne razumem šta to ljudima donosi. Ako je neka svrha ličnog egzibicionizma i testa, u redu neko želi da proba, ali... Donosi produkciji i mi to znamo, zato što je potrebno da bude raznovrsnih ljudi. Da li sada to je pitanje koje treba da se okrene? Šta to ljude vuči i zašto je to postalo toliko bitno da budete javna ličnost? Svako ko ima danas bilo koji profil na društvenim mrežama je javna ličnost. Možete da ga uguglate, da nađete, pogledate sliku i znate ko je. Ali to stvarno ništa ne donosi ako nemate ličnu sreću. Pa zato što je instant, zato što traje 3 meseca i normalno je da ne može ništa ni da donese. I onda kreće onaj haos kad vas nema i onda je što me više nema, kako ću sada. Panika. Ako vam je to posao, ja podržavam da to održavate i ako to vama donosi kao što je meni, evo da kažem, donelo zaista po izlasku iz reality u roku od 2 sata je već bila prva ponuda za ulogu, za posao. Iako sam ja prilično pristojno radio i pre ulaska u reality i sada i zadovoljan sam. Ne žalim se, uvek može i više i bolje, ali nekako živim od svog posla. Da, kada pričamo o realitiju, možemo da zaključimo sa tim da je to bila u stvari tvoja najbolja reklama do sada i da ti ponovo ponude tako nešto da bi ponovo pristao? Ne možemo to da zaključimo. Mislim, možemo za reklamu. Meni je to bila reklama da me je neka publika druga videla i upoznala na neki drugačiji način. Ali mislim da ne bih opet pristao, baš zato što je bilo ponuda iz skoro svih formata i sa mnogi govore da ulaze zbog novca i tu ima istine, to su dobri honorari za, kako da kažem, za učešće, ali čak i ti udvostručeni, utrostručeni honorari i sve ponude, ja nisam prihvatio. Ja sam se vratio pozorištu, meni je ovo 9. sezona u pozorištu na Terazijama. Trenutno radim sa Mihajlom Vukobratovićem na predstavi Sweet Charity ili Slatka Charity, čija se premijera očekuje, evo da najavim, i zaista uživam u tom procesu i nemam ne znam koliko veliki zadatak, ali je meni ogroman. Uživam sa svim kolegama i koleginicama i zaista je to nešto što mene ispunjava. I to zapravo pokaže kako se vi posle realitija krećete.
I ti bi tu želeo da staneš. Ne, nikako neću stati, samo mislim što se tiče tiče realitija, nikad ne reci nikad se ne zna kakve forme mogu da dođu. Dušane, uvek tako kažu prvi put kad izađu, kad eto ti za godinu dana. Za sada nisam pristao, zaista, bile su divne ponude. Da se odmoriš malo? Odmaram se i dalje i stvarno me ne privlači. Sada uživam da gledam. Bilo je dovoljno da osetim, mislim da ja sam bio mesec dana, 5 nedelja, izašao sam, kažu, kao favorit, izašao sam zaista sam se razbolao, to niko od nas nije mogo ni produkcija, ni ja da pretpostavim, ali nosim zaista pozitivne utiske. Eto, to je sad čudno. Ne bih ušao, a pozitivni su utisci. Meni je bilo dovoljno, ne treba mi sada da... Ne želim da postanem neko ko ide iz reality u reality, da izgubim ono što me čini onim što jesam. Zapravo uživam u ovoj realnosti. Ti uživaš u ljudima i u emocijama. Pa bih ja tebe sada želela da pitam za emisiju Dolce Vita. Ja se uvek bavim muško-ženskim odnosima koji su prilično zamršeni, pogotovo čini su današnje vreme. Gde ti vidiš danas problem između jedne žene i muškarca? Kada govorimo o jednoj lepoj i zdravoj vezi. Gde najčešće mi grešimo, pa to sve rezultira time da se danas ljudi često razvode i rastaju? Tako, ja imam odgovor, ne mislim da sam mnogo pametan, ali puno sam razmišljao o tome i kroz iskustvo. Mislim da je problem trpljenje. Nekako ljudi nisu spremni da prave kompromise, brzo se živi, sve nam je dostupno. Zapravo mislim da živimo u izobilju i onda vi prosto nekako ljubavi kao množina, zapravo ljubav, a i brak, zajednica, bilo koje vrste, vanbračna veza, zaljubljenost, traje do onog momenta dok neko vama čini dobru stvar. Zapravo onog momenta kada naiđe moment, jer ja mislim da tada počinje ljubav, kada ste vi spremni da podnosite nečije mane i da kažete da, ja ovog momenta stavljam pred nas trpljenje, ja ću sada trpeti zbog ljubavi, tada počinje ona suštinska ljubav, jer u životu nikada ništa nije sjajno, vi prolazite razne faze, neminovno će oboje u tome grešiti i onda treba trpeti. Danas ja, sutra ona i obrnuto i onda to razumevanje gradi ljubav i kroz vreme se stvara to zajedništvo. Toga nema. Ljudi kada krene prvi problem, kažu zbogom. Doviđenja, prijatno. I ne, pogrešna rečenica, završili smo. Eto, te stvari zapravo pokazuju da tu ni nije bilo ljubavi. Jer vi kada vas to pokrene, ako uopšte smo i spremni da u ovom brzom tempu osetimo taj impuls i da prepoznamo šta treba razviti. I mislim da zapravo potrebno i vreme i da tek onda postanu lepe stvari. Šta Dušan Kaličanin prvo primeti na ženi? Najčudnije stvari i nema pravila. Nekada su oči, nekada su šake, nekada je glas, nekada je kosa, nekada je styling, a nekada je hod. A šta ti je važno? Nekako mi je najvažnije ono što primetim kod sebe kada ugledam tu osobu. Šta je ono što se u meni javi kada ugledam tu devojku? Jedna od mojih najvećih ljubavi je bila kako da kažem, zapažena po svom hodu. Potpuno bila nekako, ne znam, u tom momentu luckasta i to mi je bilo jako zanimljivo i van sveti. U meni je to isto, nekako se ta energija prenela i to što ja osetim nekako nadoveže. Tačno si vidio onako pored sebe kako možete zajedno da šetate. Mislim da zapravo treba srušiti sve te forme, okvire, foldere, definicije za ljubav i za zaljubljenost. Ne treba stavljati sebi ograničenja nikakva, ni 7, ni 77 godina. Mislim, ne treba preterivati. Pa znam, Dušane, ali ljubav je i deo našeg svakodnevnog života, tako da treba nekako da ju uklopimo. I kada se probudimo i kad nas udari realnost u glavu, mi prosto moramo da funkcionišemo i sa tim i sa našim partnerom. A ne možemo često to da podignemo na neki viši nivo i da kažemo to je ljubav, to je neka nova dimenzija, to je nešto potpuno drugačije. A znam, meni to mnogi govore, ali ja nekako mislim da, realnost, da ja teško se sa njom susrećem ponekad, ali realnost je realnost. Meni je ona tako prolazna i nebitna na osnovu onoga šta će ostati iza nas, jer nekako prolazni smo, mislim, proći ćemo i mi ćemo se negde
proći, da ne koristim sad neke dramatičnije izraze. I onda je pitanje kada tako pogledate, dobro, šta je onda stvarno bitno i suština? Da li to da ću se ja bolje sklapati u toj nekoj realnosti i bolje funkcionisati ili to šta ću doživjeti možda i u kraćem periodu, a što će me suštinski obeležiti, što će mi jednog dana reći pa ja sam živeo, mene je neko pokrenuo, ja sam voleo. Ja se time nosim, zato i ne reagujem ni na kakve... Ja sebe svesno dajem u to, jer mislim da za ljubav se treba, tu treba se žrtvovati. Dušane, nije nam ostalo još mnogo vremena. Jedno od poslednjih pitanja za emisiju Dolce Vita jeste u toku tvog učešća u reality show programu ti si doživeo jednu ljubav. Ili smo mi, bar kao gledaoci, mislili da si ti doživeo jednu divnu ljubav. Da li je to moguće i da li je to u stvari bilo stvarno baš onako kako je nama izgledalo kao publici? Pa nekako mislim da sam bio prilično zanimljiv, da mi nije bilo potrebno da pravim neke poene. Čak mnogi su govorili da mi je ta vrsta odnosa odnela, ali ja ne bih bio jak kad bih krenuo sebe da sputavam posebno na polju ljubavi. Meni je to bilo u tom momentu najrealnije. Mislim da je tako bilo i sa druge strane. Spontano i iskreno, znači. I tako i uopšte ne žalim zbog toga. Nekako ne žalim to je dokaz da je zapravo ljubav moguća na svakom mestu. I u ratu, i van rata, i u reality, i u realnosti, i na moru, i na planini, i na ulici, i u prevozu. Znači, zaljubljujte se, budite otvoreni da zavolite, da vam se ljubav desi i volite. Bavite se time da što više volite i da to razvijete kod sebe, ne onu drugu stranu. Ja ovo me nervira, ovo mi je smetalo, ovog mrzim, ovaj me... Nikako, to mrzim, probajte da isključite i bavite se onima koje volite i gledajte da to izgovorite svakog dana. Sjajna poruka za kraj. Sjajno. Hvala. Dušane, puno ti hvala na večerašnjem gostovanju. Bilo je zadovoljstvo i što smo se videli ovako posle dugo godine i što smo mogli da se ispričamo i što smo mogli neke ovako privatne i poslovne stvari da uvežemo, da nas je život okrenuo na neku drugu stranu. Ti i ja bi se našli na nekim daskama koje život znače. Ali nikad nije kasno, nikad se ne zna. Ali ovako smo zajedno ušli u televizor. Tako da nije nam loše ni u televizoru. Tako i hvala ti, meni je ovo stvarno bilo Dolce Vita. Tako, baš sam uživo. Hvala lepo. Ovo je bio sjajan Dušan Kaličanin. Mi prelazimo na narednu priču, kao što i sami znate. Nedelja je, sutra nas očekuje stresni ponedeljak, pa evo par saveta kako da se večeras što bolje opustimo.